I ćao društvo. Danas ćemo, ovaj kanal Alper Konjanin i danas ćemo igrati jednu veoma poznatu igricu, a to je Temple Run 2. Ja sam malo igrao, pa imam malo para. Ovo je jedna, kako da kažem, dobra igrica. Da smanjim. Opa. Nisam igrao. Ja sam igrao jednu drugu sličnu ovoj. Ovo nisam. Zaboravio sam. Ajde, trči brže, te ne ufati onaj zloća. Voila. Sad dole. Opet dole. Šta je sad? Aha, dole. Ja uvijek ovdje padnem. Sad nešto. Evo, ovo mi je najteže. Kakve su ovo pare? Neke djeteline. Sa koliko listova? 3, 4, ne znam. Ali ima i dosta. Šta je ovo? Šta kaže? Sad je malo ubrzo. Moram malo više. Brže mislim da idemo. Joj, nisam. Bravo. Evo, ja volim ovo po letu. A kako ove zvukove tu ne izvodi? Umori se kad skoči. Ne. Samo da padne. Odigrat ću ovo 3-4 puta. Ovo mi je sad drugi. Ima dosta ovih para, pa... Ovo je bilo teško. Ajoj, što to je to. Ovo će biti neki kratak video za početak, znači prva epizoda. Idemo vamo, desno, gore, gore. Samo da padnem, nisam bio lijepo skočio. Opa, ufatili smo ovaj, kažem. Ne znam, zaboravila sam kako se zove. Ovo što privlači nočiće. Šta ovo puče? Ne! Presice. Žuri, trči. Mogu da mu pobegnem. Eto kao, napako. Odmah iskunu. Sam dok jede moju prašinu. Sam se zdrobio. Ovo je zadnji put.
Znači, video će biti kratak, ja mislim da će biti 5-6 minuta, tako. Koliko snimam? 5 minuta, dobro, još ovaj put neću više. Grafika je veoma lijepa. I ništa ljudi, pozdrav ekipa, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!